što bi možda i više odradili u selu, da kažem, mi smo bili mesna zajednica koja je imala velike ambicije u selu, iskreno vam kažem. Međutim, nismo imali finansijske podrške. Znači, ljudi u selu na to ovo vreme, znate kako se zarađuje novac, nismo imali finansijskih mogućnosti da odradimo bilo šta sami. Ne mogu da kažem, bio bi nerealan da opština nije pomogla, da nije dala selu, iskreno. Jer kad smo mi došli, to je 2009. ili beše 2000, tako valjda, mislim da je ili 8. krajem 8. 2008. Selo nije imalo 70 dana vodu. Jedna pumpa je bila stradala, stara. Druga pumpa, nova, je ostavljena bila preko zime i pukuje deo pumpe, pumpa Grufos, nova pumpa koja i sad radi. Dug za struju je bio nekdo oko 2 miliona. Milion dug i milion kamata. Ta preko Nišave nam je išao vod jedan za vodu. Svaka veća voda je nosila to crevo. Gde se voda crevo? Niz reku. Jeste kroz njega je bila voda, ali pitanje šta je, ili ušlo nešto, ulazilo to crevo, nije ulazilo, nije ni bitno sad. Nismo imali asfalt pro selo. Ukinuta je bila ambulanta. Nije bila ova postojeća škola. Dom omladine gore, što je bio u selu, je bilo smetlište, da vam iskreno kažem. Sad je samo ta prostorija sala koju koriste mladi. Tako. Škola? Škola je bila stara. Mi smo krenuli, nije, početo je da se radi crpna pumpa tu u selu, pored sela, jer je bio mali dotok voda tu. To je tako bilo isto stavljeno. Imalo je pumpe već kupljene za tamo, crevo je bilo postavljeno. Kabal smo na Jadovite Jade pronašli, mukom, ne možda ga nađemo gde je stavljeno. Vode nije bilo, onda smo tu uzeli u selu, imamo slugara, izuzetan čovjek, stvarno. Odradili smo, remontovali smo tu staru pumpu da pustimo, da može ljudi da imaju koliko toliko vode. Ovu pumpu smo odvezli u Niš na servis, 70.000 smo platili servis. Mi i servis smo mi platili, vodovod nam je tada u startu pomogao. A s obzirom da tada ja nisam poznao direktora Zorana, mogu da kažem da je izuzetan čovjek koji je pomogao selu, ne samo našem selu, svima je pomogao, najiskrenije. Dao nam je čovjek crevo, dao nam je ljude da nam pomognu, dao je mašine da otkopamo tamo, da postavimo novu cev za vodu. Ljudi iz vodovoda su došli tu da nameste, da nam montiraju. Uopšte nam je platila orman, elektronika koja nam trebala od tuda, da bi relativno stabilizovali pitanje što se tiče pitanja. Sredili smo dom, znači mesna kancelarija je bila tu, odmah pored mosta. Prebacili smo mesnu kancelariju u novi, u dom novi, odradili smo ambulantu, imamo izuzetnu ambulantu. Sredili smo ulaz, hodnik i tako dalje, taj jedan deo. Sredili smo salu, dobili smo 100 stojni tenis od opštine. Doveli smo, da kažem, maltene u normalu.